smo došli mi na ovo velelepno imanje. Ja moram da kažem da je zaista prelepo. Priroda, sve cveta, svež vazduh. Ja, Anđela. Evo, ja ne znam ti objasnim, ti znaš da ja mrzim grad, gužvu, onu vrevu, gužvu u saobraćaju. Ovo je kada smo došli, pa ne znam, na neku drugu planetu. Možda, možda malo glupo zvuči, ali jeste. Evo, okruženi smo zelenilom, priroda. Ovde je stvarno mnogo lepo, ja bih mogao čemu se preselim ovde, ne znam ti. Apsolutno se slažem, ali moram te pitati, šta misliš kakav nas to spektakl očekuje 7. septembra? E pa, nećemo mi da odemo gledalcima šta ih to čeka. Mi možda znamo neke tajne, vidjet ćete ih i vi. Biće nešto neočekivano, novo, uzbudljivo, zabavno. Jeste, naravno, bit će tu puno rada, puno truda, discipline, ali ono što je najbitnije, nadamo se, bit će puno druženja, zabave, smeha, možda novih ljubavi, Anđela. Tako je. I tome se nadamo. Ali, eto, da kažemo nešto drugačije. E sad, Anđela, šta misliš, kako bi se ja pokazao kao učesnik ovde? Ja mislim da bi ti bio fenomenalan, ali pre svega, pre nego što počne manje, moram da vidim ali ti znaš nešto ovde uopšte da radiš? Pa, ti znaš da... Da si se malo pripremao, duša ne. Ti znaš da više volim da pričam, da se šalim nego da radim, ali da probamo, možemo da vidimo. Ajde, idemo odmah. Ajde, idemo oba, i testirat ću ja tebe. Može. Ajdemo. Sada, naravno, kao po običaju čekam mog kolegu Dušana da vidimo kako će se on snaći ovde na imanju. On, naravno, kao po običaju svaki put kasni. Dušane, gde si? Pa, evo, misliš da je lako priprema za učešće? Šta će se taj kofer, Dušane, toliko ljudi je prijavljeni, previše, šta, kako se... Pa nek se slika, ja ću prvi da uđem, mislim, prvi sam došao, da ne imam neku privilegiju. Ajde, sad ćemo da vidimo, prvo moramo da vidimo tvoje sposobnosti. Ajde, može. A, mogli prvo da uđem u kuću, da odberem krevet, da nešto? Šta će ti taj kofer, Dušane, sada? Dobro. Sad? Idemo do arene. Šta će mi kofer? Ajde. Ajde. Ajde, šta će vam drežiti? Ajde, Anđela. Znači, došli smo konačno te zalažne arene. Da, da. Ti si nešto ovo prvo da nam testiraš. Tu su, evo, sećaš se, vratno, tu se vodile oni glavni izazovi pred izbacivanje. Da. Znači ti su bili ono kao ko ima manje glasova, ko ima više glasova, neki izazovi. Šta bismo mi mogli, da bismo mi mogli izazov? Pa evo, možemo sada da vidimo. Ajde. Ajde. Ću ja tebe da izazovem. Ajmo baranje ruku. Ajde, može, došlo. Ajde. Vežba snage, to jest obaranje ruku, da vidimo kakav si ti to jak, zapravo da li si jak momak. Pa, koliko je bitna snaga ovde za mnogo, selo, jeste? Mnogo je bitna snaga. Ajde, idemo da proverimo. Ajde, ajde, ajmo ovde ispred. Mm-hmm. Tu tamo nemamo dobar teren za obaranje ruku. Ajde. A hoćeš ja ovde da budem da, ispod? Da, ti si viši. Ajde, Dule. Ajde. Znači, barabar. Nema puštanja, realno. A da te ne puštam? Ne. Ajmo. O. Možda sam malo čak jača od tebe, Dule. Pa, zna se ko trenira ovde, ko... Ko ide u tebe, voli da gleda filmu i da lenčari. Bravo! Bravo! Eto, ljudi, bitna je snaga, lepota, snalažljivost. Ali rad, sposobnost, harizma. Da. Čak i ukoliko se ne snalazi tu tim nekim postovima na selu, oprobajte se, prijavite se, bit će vam verovatno najlepši iskustvo u životu do sad. Dakle, mi vas čekamo 7. septembra. Da, samo na hajpu. Dušane, pazi sad, da li si spreman da prihvatiš izazov kao naš kolega Memo, koji je, rekla bih, pravio kolotove u travi, kotrljao se, da li ti to možeš da uradiš? Pa ja ne znam da li mogu da pravim kolotove, se kotrljao, mogu ako baš mora, mora? Ajde da vidimo tvoje sposobnosti. Ajde, kako, da skočim, da krenem, kako? Pa Dušane, kako mogu ovako nekako? Kažem našim dragim gledocima Dušane da smo mi danas zaista uživali, da smo se prelepo proveli, svega je to bilo. Jeste, ja sam se malo istumbao po travi, videli ste, evo, još je trava po meni, ali jedno prelepo iskustvo i jedva čekam da opet dođemo ovde. Tako je, moram da kažem da se vidimo jako brzo, 7. septembra. Da, vi dragi gledaci imate još malo vremena za prijavu do 1. jula, a ukoliko ne želite da učestvujete, naravno nemojte propustiti najspektakularniji reality na Balkanu i manje. Samo na Hype televiziji. Vidimo se. Vidimo se.